Ja izlazim. Gde ćeš? Što reče? Reče li ti to nešto da se meni učini? Pa ne, spremila sam ručak pa sam mislila da... Jesam ja to već jednom razjasnio ili treba da otvaram čitav proces? Jesam ja u istražnom postupku? Jesam u kućnom pritvoru? Ne, da... Molim? Ne. Neka ti se to nikad ne ponovi. Slađo, ja ću izađem ovaj. Šta? Gde ideš, brati? Ама s drugari be jedno sat vreme da se pomajem sam. Ma stvarno, ma koliko si ti pitao bre da izađeš sad? Pa daj be Slađo sad za svaku sitnicu, ja moram da te pitam gde ti izađe. Ma ne za svaku sitnicu, nego za svaki korak ima da me pitaš. Alo, Miki, ne mogu, brate, da dođem, iskrslo mi neki posao. Ne mogu sad. Aj neki drugi put, ajde.